Šok. Za drugarka Dragana Mitar ležala je na krevetu u spavaćoj sobi sa Markom Đedovićem i Edisom Fetićem. Nešto ranije Dragan i Edis su razgovarali o svom odnosu, sada joj je poručio da će napustiti reality. Ja idem kući, izjavio je Edis. Jao, to sam već čula napolju. Ti misliš da imaš kuću? Upitala ga je Dragan. U video prilogu koji se nalazi na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge možete pogledati kako je ova cela situacija izgledala. A mi vas pitamo da prokomentarišete u komentar sekciji ovog klipa zbog čega je Dragana Mitar na taj način prozvala Edisa Fedića i šta je zapravo to znači kada ga je pitala jel ti imaš kuću. Takođe, ukoliko se niste prijavili na naš YouTube kanal, uradite to sad odmah i uključite zvonce kako biste uvek na vreme bili obavešteni o najnovim aktuelnostima koje donosi naš YouTube kanal Balkan Vesti.